Bila je to vrčina, da je se dva okra. Vrčina u konsumanu. Imala je dvije ručke, sa svake strane po dvije rasvjetale ruke. Niko je se nije smio primaknuti da kamo li što drugo. Baba je čuvala kioću kao. Noću bi se u nju, zna se već šta. Ujutro bi to prolila, dobro isprava, iz nje se ju mila. Jer kaže da je to izrazito dobro za zdravlje, jer je to porculana nekakva laž. Na zdravlje. A mater iz Bogdana na nju iskavljuje vijez. Dobro. Ona na nju iskavljuje vijez u bilo čega. Ponekad je kuće, kaže da je to smiruje živice, da je to izrazito dobro za zdravlje. A kad je saznala da se moja baba umiva i se vrči, zabranila je da ide s nama iz iste sjede. Nego je njoj našla nekakav limeni tanju i u njemu da je rada voda. A možete zamisliti kakav je bio. Mislim, tanju je ovo. I tako je moja baba uglavnom da dobro. A i sporedno je ovo. Znam da je gradovala, jer kad je otra koma kruva je sprivečio ga kružio. Pa ona mi ga tako proždrljivo progutala kada tri zime ništa nije ono. Ako bi se koje nedelje ugodine potružila čače, to bi je više škodilo nego kosti. Istina Bog, rekao bi čače materi mi. A onda bi ova pustila jeziku šetnja, čača bi tek u petak počeo smo rašavati. Jednog dana mater zapriti babi, ako se nastavi umivati sve vrčine da će joj razljubila. A baba kaže da je vrčina njena, da će s njom rašta je mila pozna. Ja, drži baš, neka se žena te. Ošulja sam čurlice da isto tako pitno i nedugno saopći da je danas smola tri dijela ružare za spasenje duše moje mate. Sunela se to kuku. Zrodila se njegovim sa slavom i sa svim slugama njegovim. Tako dođi povodne, svi da su mi za duše. A deto ti babe sa onim krmeljam i nokom i ljudima. A mate, skoči kada su. E ne! Neka se za oproštenje mojih njezinih grijeha vrši volja Božja. Tek tada provali vi s mojima. Uzme onu vrčinu za vitlaj u kamenju. Pogra mi babu zakon svih bace na vratu. Izdi mi suđe kuro stara! Ti prokleta dželoška kuro što su daljocom dite ušila. Jedna muža posla lepo da te nije pretio. Izbija ti oko pa si pala meni narati na povolj na trkač. Ti stara jedna da su nam neduša od smrdenja i dutenja. Ubacaj one žice i srčani na ovdje. Pa pa opet njima pošla do orka. Sklopila ruke, podila noge, podila se. Uzme onu rasutu vrčinu, utikne k nebu i tiho, ali razvoje ti kaže. Oprosti je gospodine, ne znaš što čini. A nije zaboravila da dati on. Tražit ćeš ti od mene ko galan od Lazara. Da namočim svoj prstaljak i neđu. Bilo mi je žal. Ako stave tješ, dan baba, neka se za sve vijeke neko ova zapamti dan koji ti razvila reči. Baba kaže, možda će se u času smrti svoje pokaći. To bi bilo zore, baba. Pa će zbog tog jednog glupog pokajanja i unavu. Pa ko će tamo sve ostati živi? Pa kaže ti baba sve će vrčine koje živi. Mislim da ti dragi Bog ima to pokajanje bilo drago to, da će baba zase s desne strane gospodine, da će se mater u kvaku vrtit na ražu, molim da ode. Ako će i baba krata, ja ću biti čestito osvećan, ja ću će gleda biti. Mater, pa je sve to slušao. Ne tamo, kada je to bi se tu?
krv joj zali oči i obraz. Pjena udarila u usta. Slepi se među nas sa 101 proklinanjem u jednoj jedinoj riječi. Zakuturavamo vrčinu za ovom dolu. A izmah mi samo. Pa to je sigurna karta za vaka. Ne, to mi je postane žao. Pa pogledaj u razlica u jednu. Ne, moj male, boli te, ne, moj. Nije meni žao da će se ti ovisi nego što ćeš ti u vaka. Ne sam se, ne moj. Ode na tavan, uzme konop. Priveze do obrežu, drugi kraj se bjora. A ja sad od kamanju zima Furić. Kad eto idem, spreka se. Piće ovješenice. To se ti, Bona, ne vješaš, nego vršaš prazno ledinu. Kasnije će vodska. Gujnice, kad ćeš dobro ne vrši? Kad bi se potrudila čača da se sve osmije, ona sam sedla na meni i kaže, smijelo mi se da se osmi. I ti u tome nalaziš, da? A nije on ni u čemu nalazi, znam. Takav je to bio moj čač. Mater se kasnije stavljala toga što se više. A kad se već više, onda se nije dobra je ovo. A bolje se stiriti nego umiti. To se znam.